Novootvorena samouslužna perionica u Smederevskoj Palanci nalazi se na putu Smederevska Palanka Velika Plana. Pa evo na samom početku da tačno objasnimo gde se nalazi i koje je radno vreme. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Perionica se nalazi na glavnom putu Smederevska Palanka Velika Plana u industrijskoj zoni Guberaš. Na samom skretanju za Banečinu i Stojačak, što se tiče radnog vremena, radno vreme je 24 sata, otvorene non stop. Cena žetona je 100 dinara, vreme trajanja jednog žetona je 3 minuta i 20 sekundi. Vreme od 4 popodne do 7 uveče imamo produženo vreme gde žeton traje 4 minuta. Što se tiče programa, u zatvorenom boksu imamo aktivnu penu, imamo pranje koje podrazumeva mikroprah, ekstra pranje gde idu mikroprah i šampon, vosak i ispiranje. Što se tiče otvorenog boksa, koje je takođe i za automobile i za sva ostala vozila, takođe i za teretni program, tu imamo program pranje, ekstra pranje, vosak i ispiranje. Što se tiče kompresora za gume, to trenutno nemamo, možda ćemo kasnije da ubacimo. Što se tiče usisivača, imamo usisivač ovde dole s druge strane preko puta perionice, preko puta bokseva. U sklopu usisivača ima i miris za automobile i sjaj za gume. Trajanje usisivača je 5 minuta, žeton. Što se tiče, nisam i to rekao, što se tiče programa aktivne pene, mirisa za auto i sjaja za gume, tu je ubrzano vreme trajanja, tako da što kaže ko koristi, treba ono što kaže maksimalno da iskoristi svoje vreme za pranje i za prskanje parfema i sjaja za gume.